Dobar dan, dobrodošli. Danas pravimo London tortu. Ovo je recept koji sam ja dobila pre par decenija. Više se i ne sećam od koga. Pa ostanite sa mnom da vidite kako će to da bude. Ono što će nam biti potrebno je da krenemo od jaja, 16 komada, 150 g mlevenih oraha, treba će nam 300 g slatke pavlake za šlag, 100 g crne čokolade, 375 g putera, 16 kašika šećera, 250 g mlevenih lešnika i 250 g šećera u prahu. Prvo što ćemo da uradimo, to je da uključimo rernu na 180 stepeni, da nam se polako greje. Pa ćemo onda od ovih 250 g što smo samlili lešnika da odvojimo 150 g. To će nam trebati za koru. Sada ćemo da odvojimo pelanca od žumanaca. Ja ću da koristim onu moju čuvenu spravicu. Bacit ću i jaje unutra. One zvukove ne mogu baš sada proizvodim. Znači, 8 komada nam ide u ovu prvu koru. To ćemo da odvojimo. Sada ćemo da umutimo ova belance, znači malo ćemo da ih umutimo, pa ćemo onda dodati šećer. Možemo dodati šećer, 8 kašika nam treba. Dve, tri, pa ćemo opet malo mutiti. I nastavljamo. I sada dodajemo pomalo onog mlevenog lešnika. Promešat ćemo sa ovom špatulom, tako nam je malo lakše. I pripremamo pleh. Ja sam ovdje uzela ovaj pleh 32 x 23 enzija. Stavit ću 5 papir. Malo ću da podmažem. Ja to uvijek uradim, mnogo sam sigurnije. Što smo mutili, belanca. Sve ovo sada stavljamo u rernu, pa nekih 25 do 30 minuta da nam se peče. Prošlo je nekih 25 minuta otprilike. Špora je gotova, možemo da izvadimo, nemojte da gasite šporet, trebamo ovo dugo da ispečemo. Ništa, mi ćemo to prebaciti negde i ostaviti da se ohladi. Sada ćemo da pravimo ovu drugu koru od oraha.
Isto razdvajamo belance od žumanca. Isti princip. Odvojili smo belance, znači isto ćemo kao što smo radili sa onom korom od lešnika. Prvo ćemo malo da umutimo. O, isto 8 kašika šećera, znači možete 3, 3, 2. Sada možemo polako da dodajemo orah. Znači isto pomalo. Sve radimo identično kao što smo radili sa onom korom od lešnika. Znači isto stavljamo pek papir, malo ćemo da podmažemo. Izručimo. A sušu smo mutili. Ide u rernu, isto kao i ono prethodno, 25-30 minuta. I evo, dragi moji, i druga kora je gotova, možemo da ju izvadimo. Ostavit ćemo isto da nam se ohladi, a mi ćemo u međuvremenu da pravimo fil. Na red je došao fil, ovde sam sipala vodu. Znači, ovu šerpu ćemo staviti preko. Ova žumanca ćemo da sipamo u ovu šerpu. Dodat ćemo ovaj šećer u prahu. Sve to ide na škorec, sada ćemo čekati da nam dobri, onda ćemo smanjiti temperaturu i kuvat ćemo dok nam se ne zgusti. To ćemo već da, kako radimo, vidjet ćete. Uključite na najjače, čekajte da provri. Stavili smo šporet, evo samo što nije provrilo, kada bude provrilo mi ćemo to da smanjimo. S tim da moramo celo vreme da mutimo, ne smijemo da dopustimo da nam zagori. I evo, prošlo je nekih 15 minuta, jaja su gotova, znači ne smije da bude mnogo gusta, ne smije ni retka, ovo je sasvim dovoljno. Pošto će se ona posle kad se ohlade još malo steknuti. Ništa isključujemo, sklanjamo sa šporeta. Skidamo sa ove vode i ostavljamo da se hladi. Povremeno mešajte da vam se ne bi uhvatila ona korica. Žumanca su nam se ohladila, sada možemo da umutimo puter. Sada ćemo ga dodati u ova žumanca što smo kuvali na pari. Sad lepo sve izmešamo da sjedinimo ovaj puter i žumanca. Sada ćemo ovaj fil što smo napravili do sada da podelimo na dva dela. Znači, otprilike ćete vidjeti koliko vam je polovina. I vidimo se za nekoliko sekundi. Sada ćemo onih 100 g čokolade što smo odvojili da otopimo.
Znači, nemojte na mnogo jako, bolje na neku nižu temperaturu da se to lagano istopi. Čokolada se istopila. Nju ćemo da dodamo u ovu polovinu sila. Dobro promešamo. Znači, ovaj fil će morati da ide u frižider, makar na jedno pola sata, 45 minuta, da nam se malo stegne. U ovaj drugi ćemo dodati onih 100 grama lešnika što smo odvojili. Isto dobro promešati. Znači, jedan i drugi ćemo staviti u frižider pola sata do 40-45 minuta. I sad je došlo na red slaganje torte. Ja ću ovo prevrnuti. Izmerit ću otprilike koliko je da mi bude na nekoj polovini. To je nekih 30-31. Znači, otprilike ovde. Na pola. Tako ćemo isto uraditi i sa onom i drugom korom. I sada da slažemo. I krećemo. Stavljamo ovu koru od lešnika. Na nju nam ide ovaj čokoladni fil. Stavljamo koru od oraha. Na nju nam ide ovaj fil od lešnika. Kora od lešnika i opet čokolada i sve tako. I posljednja kora, orah. I fil od lešnika. Ovaj čokoladni ostatak namažite okolo. I sada ćemo da umutimo onaj šlag što smo ostavili na početku. I evo, ovo bi bilo dovoljno. Sad ćemo da premažemo šlagom. Šlag je gotov i odozgo ćemo da pospemo seckanim lešnicima.
Torta je gotova. Sada ćemo da je sečemo, da probamo. Mislim, neću je ovo celo parče, nemojte da se plašite. Šta da vam kažem? Nadam se da vam se svidelo. Nije tako teška da se pravi. Ne oduzima ni mnogo vremena. Toliko od nas za danas. Mi se vidimo vrlo, vrlo uskoro. Jedan veliki pozdrav od mene.